nedelja je. Puno je. Tek smo došli. 12 sati. Gore ćemo. Puno je gorživica. Pješe kad ne bi vidio brda nikad u životu. Došli smo na Ošineze. Idemo malo da klasično planinarenje. Mognemo se popeti, ako ne tu, nećemo ovo gore, na drugu stranu, niže, ovo nije za nas. Samo pokazujem prirodne ljepote. Došli smo na jezero, ali ima i turista, ko mrava. A i pelac su tu, Vesnica Bašić. Ja, bilo je skroz do ovdje. I koliko je sada dole, skroz povukli se. Ali lijepo, došli smo na jezero. I mi bi se vratili. Dobro, ja bi se vratio. Kad se zamislim da je samo ono, ćemo da idemo gore. Kako ću, ne znam. Molim? Ne prelijep. Jel? Nešto jezero se posušilo. O, vidi publike. Što ko da gledaju utakmicu. Oj, vidi mrava. O, baš preš, da? Samo radni dan. Ali je baš prešlo. Ali se jezero baš puno povuklo. Jezero je bilo skroz do ovdje. Lijevo. Ili ćemo obalom dole? A? Ne. Ajde. Normalni, kuda normalno, nigdje. Što bi mi išli dole, kad svi idu dole, nego ćemo mi ići ovamo. No. Kako je policija? Na dječji? Dobro. Sad započinje naša uzbrdica lagano. Znači, Mirza, nek ti je Bog na pomoć. Vidjet ćemo. Ovdje ćemo doći, noge hladiti 100%. Ako se uspijemo popeti gore. Duše ona može. Vidio je outfita. Sve u crveno, gledaj. Kad je Bucko mogu gore, mogu i ja. Evo. Neki meni 125 kg. Ulazak u nekomfortnu zonu, barem za mene. Ajmo, možemo pomoći. Oj, Bože. Začaram. Nismo ni krenuli. Lako nam. Vidiš ti kako to je lako.
ljepota. A lijepo, majke, lijepo jest, ali mišići pucaju. Majko moja, šta je ovo? Aj, kako noge bole. I? Sunčaju se. Umoran sam, da iskren budem, naporno je, ali isplati se. Ono s pauzama, da smo pravili malo veću pauzu, idemo malo dalje gore, još barem do onog restorana. Može. Odlično. Krava zvana Guverna. Vidi. Sunčava se. Haj, gdje? Da je spiči rogom ugo. Yeah. Ajde ovo. Živo. Nije. Žešći alkoholičar. Jo, ovo neće iščaše, gledaj. A? Bježali od krava, sad smo gledat ovog krava. Nemoj spušta, molim. Nemoj spušta. Oj Bože, dragi, kud sam izgorio, kud. Kako gledam. Tu je ljubav. Iz crna, gledaj.
Duša moja je otišla, zaboravio sam naočare. Vidi, upašćeš, pazi. Vidi, Bože dragi. Pa de ti tu ne voli? Ha? Ima li struji? Ha? Da pipniš, jel? Ha? Nema, jel? Nekako dozgo sipa ovdje. Teče. Sipa. Kuda? Se provuče. Vidi, vidi. Oj Bože. A bukvalno boli te, Đo. Da li je zabrana ili nije zabrana, tebi je sve jedno. Dobro, ima vans još neki se sunčaju. Ali tebe boli, Đo. Boga. Priroda je. Priroda je. Ajde, dobro. Biće ti priroda. Ako moram da vas pokažem, ispod vodopada smo. Ispod velike jedne stjenčuge, planine, kako bi opisao, ne znam ni ja. Ali je prelijepo, baš je prelijepo. Baš je prelijepo. Izgleda nemoguće. Baš nemoguće, ali prelijepo. Milion put ću reći da je prelijepo, jer je prelijepo. Ozbiljno. Ovo je vrijedilo. Ovo je vrijedilo. A bukvalno se bori. Majke. Predobro. Ljepota. Kako je dobro. Noć. Ovdje se dvojica sunčaju. Samo da ne upane, gleda. Ali ako ne. Vidi. Eto. Ovdje sada zajeba i ovi gore koji sunčaju. Vidi. Gleda. Raspijemo vode. S ovog vodopada. Voda je pitka. Vidi one gore. Hajde, zakasnit ćemo na gondle, brate, dragi. Ona se slikava. Ali eto, de reci sad, kako sam izdržao ja ovaj put? A? Kako sam izdržao? Dobro, jel? Moglo i bolje, jel? Pa, ovo je za mene bio vrh. Molim? Pa ne, nismo ni vremenski. Razumiješ? Sad je 4:30. Šta kako sam izdržao? A gore nije ovako bilo... A? Misliš? Ne vjerujem. Nemam pojma. Misliš da je gore bilo gore? Nemam pojma. Evo ovako, došli smo
gore do zadnje one kuće. Tu smo britili jedno pivo i trebali smo skroz gore da idemo, skroz gore, zapravo nije sredinom i da idemo ovamo i tu negdje gore, evo gore, pravo u sredini. Gore smo trebali da slikamo, ali ja nisam mogu. Ovo je za mene bio veliki uspon, vjerujte mi. Ovo jedva sam i ovo izdržao. Ova neće da ide i dole, nego ova ode opet dole. Što bi ti? Prečicom je preći okolo i bliže. Ajde. Evo, znači, trebali smo ići gore na onaj dio, ovako, tu gore. Trebali smo otići, znači ovako sredinom, kako ide prst, opet ponovo, tu gore, tu i ovako da se spustimo još, ali ja stvarno nisam mogu. Ovo je za mene bilo, i ovo od ovdje je bilo katastrofa. Vjerujte mi, katastrofa. Nemam kondicije. A sad je 4:30, zadnja gondola je u 6. A imamo još, Boga pita, još 3, 4, 5 kilometara da šibamo do gondole. Odavde, znači, skroz dole, opet. Ali nju boli džon. Jednostavno je prelijepo, predobra. Ko voli prirodu i planinarenje, predivno mjesto, Ošine Ze. Nedelja je, puno je ljudi, predlažem radni dan ko može, kad nema puno turista i laganice. Ali nedelja stvarno je previše ljudi bilo, ali jaknem što bi rekli, super je. Svakakih ljudi ima. Gledaj ovo. Ajde. Eto. Ну это, конечно, круто. Главный вопрос, как я потом слазить. Ovaj, luđi od tebe. Ajde. Gledaj ovo gdje, kako drvo visi niže u stijenu. Ne do Bog da pukne dole. Gledaj, direkt u Juliju. Bože, dragi. Hajmo malo brže. Spod ove stijene da se sklonimo. Nisam ne vidio čovječe. Mene mogu šeta na vratu odavde da ja prođem. Da i onaj kamen hoće da se odruni. Bože, dragi. Nisam ne vidio kako čovjek kad sam ja odavde da uzišao. Kad dušu nisam povratio odavde. Vidio ono nosi kameru koji ja. A ja ponio kameru i zaboravio karticu. Evo, nije on žurio ko ja. Ne može se spavati do 9. Evo. Da tako? Varne glavačke, treba ustati rano. Rano, dečko. Dečko moj. I tako da sam ja zaboravio karticu. Pa ja, eto, kameru nosam, otkilu i dron koji ne smije se odavde, ne smije se letiti. Ja to nosam, leđa mi otpala. I eto, vidiš ovog, ovaj Oksana Sport, puši i ode. Oj. Sad da vidimo čija majka crnu vunu prede. Molim. Znam da letim. Ja bi da znam da... Gledaj ovo. Da me gurneš, ja. Zato ti kažeš meni. Oj, kako ono dobro, odavde slika. Da je ta će ja slika kad nemam karticu. Jaj, kretena, Bože dragi. Ej, Bože budale, zaboravio karticu. Ova hoće da me gurne, vidiš ti. Treba ti. Znaš li letit, kaže. A vidiš ti pa kuda on tu. Tu sami kamen, pećina. Sve da sam uzišao. Kad mi duša nije na usta izletala. Nije, pa nije sad brdo, sad je niz brdo. Ne, ma kakvi. Jest, hajde.
Jes, pa tebi se učimo. Ja. Nema ni 2 kilometra. Pa nema, znam da nema. A šta ću ja? Oj. Ideću, ako Bog da, iduća nedelja, obavezno. Moram šefa pita samo da me stavi u plan sljedeću nedelju. Svake nedelje da me stavi u plan da radi. Molim da me ne stavlja. Čuješ? Svake nedelje kad god imaš slobodno da me stavi slobodno da radi. Boga mi. Ovo je. Jedva ja sniđu. Eto. Riječica, kamence. A jest ono koji naviku. Ne vidim ni šta snima. Govorim što sam ja kamer, kartu zaboravio. Ajmo dalje, vidi ovo, kuću ova. Halo momak, kaj nazad. Ova leži, nisam vidio da žena leži. A ne, penju se. Da ste ba se vratili. Ne preporučujem. Koga mi? Ovaj trči, momak, dragi. Izgubit ćeš se. Oj. Nije. Evo, gledajte, ona kaže, nije pa dovoljno da sam se ovdje popeo. Tu je katastrofa. Noge se pokočile, kukovi su ukočili, glava otkazala. Joj, ona će meni pričat. Nije. I gdje je sad? Gledaj, materiti. To nije htjelo odmara kad sam se penjuo, nego sad bere nešto. Bježmo. Sad bere nešto kufu. Ajde, vidi. Alo? Vidi. Sad bere nešto nizbrdo, ono, ide. Lagano, što te boli, iđe ono, neke grane savjere. Šta je ono? Vidi. Grane savjere. Ali kad sam se penjali, nije to odmaralo. Tu trči uzbrdo, majke. Gledaj. Ti čekaš mene uzbrdo, ja čekam tebe nizbrdo. Šta je to za potpale, jel? Tako si ti donijela meni u stan, peno stoji u stanu, ne znam zašto je. Zašta? Dekoracija? Oguli se, onda se šprica. Šprica se, dekoracija. I onda ovo se kupka, nešto ovo jedan. Pa jes, tu sigurno u Zari, tu možeš za 100 franaka kupiti. Vidi ga, diže i prašnu. Sa dobrim konjom se prašna diže. Lako je njemu. Vidi ga. Ovdje. A mi pod ručno. Penjemo se pod prvom sporovnu, a silazimo pod ručno. Joj, koljena klecaju. Gdje neću, u rusaku je 20 kila. U meni 125. Jebote. Amortizere trebamo gledati u koljena. Evo, vidjeli divlju kozu svi. I sad su oni svi stali. Snimaju divlju, nije koza, janje. Čekaj. Evo kako gore njeće. Evo kako gore. Vidi. I oni sad svi snimaju to janje. Kozu, šta je divlja. Vidi je gore. To se kolona ufatila. Evo vidi. Kolona se ufatila. A ova me je pretekla. Je li dobro za ražnja malo, a? Ajde, doviđenja. Sad jedini problem je što se malo crvenimo. Ali nije to ništa. To nije ništa. Tako da strat ćemo jogurte kupiti. Nije strašno. Da nije. Jedno 5 kila jogurta. I to je to. Kome tebi? Meni, pa za to i kažem. I za tebe i za mene. Evo, s ovim odjavljujemo video. Evo, uzela je kolu. Vidi, idemo sad lagano
Pravac Cirih. Oj, sad sam se pokočio. Ej, ajde vidimo ko će sutra na posao. Ja moram. Ti moraš. A nije ovdje. Nije ovdje. Doj kul. Ko je mučku kul? Ništa. Kanderštek. Ošin i gaze. Pokočio sam se. Pozdrav.